našo koga dole u četu da ima vezu? Jesam, jesam prišao. Te bruto me zna. Joanen, I'm gamer, Miller. A te opet troje. Pomat. Kaj će mi bio? A jesi skužio da su ovi Nintendo cartridge su čekali? Jesi skužio? Da. Da. 30. Neće bi dosta ni to vjerujem. A možeš ih pronaći na mapi još. Mogu, da. Da. Ovaj tip može kroz zidove pucat. Ovaj ima double jump. Ovaj isto. I ovaj može pucat gore dole, vidiš. Ovaj ne bi zaskakao. Ja puno ovih platformerskih gluposti. Ne, evo mi snima. Uvijs. Vidjeti tu tu temperaturu matična. Gledaj meni. Kažiš mi. Ovi kaj su za magljeni, te sam prošao. To su ti leveli, da. Imaš tu prvi, znači tu ti je prvi, onda imaš ovaj glavni i zadnji ti je zaključen pod upitnikom. Znači ovi kaj su za magljeni, ovi to sam već prošao. Da.